I evo mene, danas počinjemo serijal Kopiram kanal Glupi Sundere, ali ne anime, već Tomas i drugari. Šalim se. Zvaće se samo Tomas i drugari. Nadam se da će me kanal preživeti. Ali ajde da kažemo da je ovo neka vrsta inspiracije. Ne znam, brate. Uglavnom, danas ćemo komentarisati po meni najmračniju epizodu iz crtaća Tomas i drugari. Ali ovo nije neka strašna epizoda, kao ne znam, Lignjoslavljevo samoubistvo, pa čak nije ni uznemirujuća. Već je ono, samo da se zapitaš zašto ovo postoji. Sad, epizoda se zove Henryjeva tužna priča i epizoda počinje tako što se Henry uplaši par kapi kiše i zaustavi se u tunelu i više ne želi da izađe. U početku su se njegov vozač i ložač prepirali sa njim, ali on ni da mrdne. Govorio je kako će kiša da upropasti njegovu lepu zelenu boju. Kasnije je smešni redar pokušao da ga zviždanjem i mahanjem zastavicom da ga natera da izađe iz tunela. Naravno, to nije uspelo. Zatim je naišao debeli kontrolor koji mu je ljutito rekao da će ga oni izvući iz tog tunela. Pokušali su da vuku i guraju. Čak je i došao Tomas da pokuša da ga pogura, ali bezuspešno. Zatim su odustali, oduzeli mu šine i zazidali ga u tunelu, toliko da je samo kroz gornji otvor mogao da gleda spolja. Edward mu se pristojno javljao, a licemerni Gordon, koji je pre toga pao jarak, mu se smejao. I tu je kraj epizode. Po meni, ovo uopšte nije za decu i to je veoma glupa kazna. Naravno, po meni. Mislim, ovo nije kraj priče. Postoji drugi deo koji se zove Edward, Gordon i Henry, koji počinje tako što Gordon sa svojim ekspresom kreće sa stanice. Taj voz je bio pun važnih ljudi, kao što je debeli kontrolor. Gordon je pokazivao koliko brzo može da ide. Naravno, morali su da prođu kroz susedni tunel od onog u kom je Henry zazidan. I Gordon, taman kada treba da zazviždi Henryu, puku mu sigurnosni ventil. Naravno, više nije mogao da vuče voz. Koji blam. Naravno, trebala im je druga lokomotiva, Henry. Mislim, naravno, pokušali su sa Edwardom, ali znamo već da Edward nema baš puno snage za tako nešto. I onda su pustili Henrya da on povuče voz. Ubrzo su ga pokrenuli i izbavili iz tunela. Našao je okretnicu i Edwarda i njega prikačili su za voz. Posle vožnje putnici su se zahvalili, a debeli kontrolor je obećao Henryu sloj nove farbe. Kasnije su Henry i Edward pomogli Gordonu da dođe do garaže i tu je kraj. Vi ste gledali kanal Stare pruge. Ovaj crtani se takođe bavi parnim lokomotivama, pa sam odlučio da snimim par videa o njemu. I inače, ćete imati link dole u opisu od ove 2 epizode, ako želite da pogledate. Aj, poz!